Pa ja sam u obraćanju rekao i pozdravio sve goste, a imamo danas goste iz inostranstva, pre svega iz naše susedne Bugarske, ali imamo goste iz svih krajeva zemlje, posetioci iz Valjeva, iz Čačka, iz drugih gradova Srbije. I danas imamo i specijalno gosta, ambasadora Kube, koji je obišao naš sajam. Ja se zahvaljujem naravno svim posetiocima, ali i brojnim izlagačima. Ovde su izlagači iz oblasti gastronomije, proizvođači sira, kačkavalja, ali imamo tu i nekih distilerija koje prodaju naravno piće, rakije, imamo i vinarije, a i mnogo suvenira. Dakle, ovde je susret posetioca i proizvođača na najbolji mogući način, već sedmi put, i Pirot rađa jednu novu privrednu granu, to je gastronomija, turizam, ugostiteljstvo, u čemu nismo bili baš poznati. I kao što sam i obraćeno rekao, ovo je godina u kome beležimo rekordan broj poseta u Pirotu. Već u septembru mesecu možemo da kažemo da smo prešli tu za nas magičnu brojku od 100.000 noćenja. To znači da ima mnogo posla i u ljudima koji organizuju smeštene kapacitete. Dakle, ovo je prilika da se razvija jedan novi vid ekonomije u Pirotu i mi moramo da pričamo bez lažne skromnosti da smo predstavnica dobre hrane, da smo predstavnica kačkavalja, da smo predstavnica ćilima, da smo predstavnica peglane kobasice i da je zaista Pirot kandidat da bude gastronomska predstavnica Srbije.